Ali lepo održavaju unutra, gledaj. Jes, čisto je stvarno. Sa čizme ulaze. Slušaj Šakira, ja sam očekivao da će ovdje da bude haos, ozbiljno ti kažem, ali vidim da je sve čisto svaka ti čast. Ti si prava domaćica. Viš da je Ređmija nije bila u pravu, kad je govorila da će ovdje biti svinjac za 5-6 dana, da će biti haos, ali sve je čisto. Lepo. Ja sam zadovoljan. Zadovoljan sam stvarno, svaka čast, svaka čast. Ovo nema nigde, potrčko je, znaš? Slušaj, Nađmija, sve si bila u pravu za ovu tvoju snajku Šakiru. Katastrofa je tamo. Kjer unutra, prlja zid. A, nisam bila ko prljava deta, prljava žena. Sve prljavo, brate moj. Ja sam mislio da će ove devojčice malo biti normalni, ali ne. Ne vredi. Da me sve zdane, hoće da budi tu, ko tu? Isto. Isto. Isto.